Dobro jutro, poštovani gledalci. Gledate Prvi info na Informer televizija. Moje ime je Miloš Kostadinović. Moje ime je Jovana Radović. Dobro jutro i ovog kišnog jutra. Dragi gledalci, ne dozvolite da vremenske prilike utiču na vaše raspoloženje, zato ostanite sa nama u narednih sati po vremena. A možete napisati, Miloše, tastavi ti. Da, dobro. 064-8482-497 i e-mail adrese je prveinfo.informer@gmail.com. A pre nego što nastavimo sa našom emisijom, idemo na brze vesti. Jovana, mi ćemo ovo jutro otvoriti sa našim kolegama, kao i svako prethodno iz redakcije. Kao i uvijek jeste. Tako je. Pre nego što uključimo kolege iz redakcije, da prvo vidimo ko je stigao, a radit ćemo naslove, pogledat ćemo naslove koji su aktualni za ovo. Može, hoćemo prvo da predstavimo kolege, pa naslove ili obrnuto, kao šta predložiš? Hoćemo naše kolege, naravno. Tako je. Sa nama su ovo jutro Milan Stojadinović, novinar Hronike, Nemanja Ćorić, novinar Planete i gospođa Dijana Ilić, novinarka Jet Seta. Dva od tri, dobro je, nije loše. Dva od tri, pa dobro. Dva od tri, dobro je. Dijana... Jedna će se pridružiti. Dijana, vjerojatno zbog ove kiše, gužva je malo u saobraćaju, zbog toga vjerojatno malo kasni. Nadam se da će uskoro i ona stigne pa da nam se priključi. A Nemanja i ja smo tu. Da, ali Milana neće ni meni tebi biti problem da komentarišemo Jet Set, realno, kao i svako jutro, tako da... Uvek se pomalo dotaknete tih tema. Mi smo kod dve one starije gospođe, onako, samo nam kafica fali, dok krenemo šolju i nešto si tela, ajde da krenemo. Da, zato se i zove ovo naše prelistavanje Prva jutarnja. Tako je. Da, Prva jutarnja. Hoćete li naslovne strane svih novina ili kako? Hajde da prođemo, da, naslovne strane. Ajde, prvo to. Pa da se vratimo na priču. Može. Dobro. Može, startujemo od Informera, kao i uvek. Centralna tema u našim dnevnim novinama, strašno licemerje opozicije, Đilas gura siledžiju za premijera. Zatim, gradi se novi put na severu Srbije, s kraja na kraj Vojvodine, za manje od 2 sata. Ispovest oca ubice, Zoran zbog ljubavnice napravio masakr. Svet će videti i saznati istinu o stradanju Srba na Kosovu, Biković u filmu o žutoj kući, Brega piše muziku. I što se tiče vesti iz Jet Seta, malo pre pomenutog, Ivana Nikolić, muvaju me samo žene. Da. Sad ću ja preći na Kurir, ali pre nego što pređem na Kurir, Milane, Nemanja, ova priča mi se jako dopada sa Bikovićem, gde se priča o žutoj kući, to ćemo komentarisati svakako. I ovaj put koji je za 2 sata s kraja na kraj Vojvodine, to mi se jako dopada, onako. To su baš dobre informacije, lepe. Što se tiče Kurira, na naslovnoj strani glavna priča, šumska mafija. Dosije Braunović, lopovluk i mahinacije još jednog socijalista. Bivši Dačićev zet kriminalnim radnjama od javnog preduzeća napravio privatno gazdinstvo. Seče šume i preprodaje, uhvaćen i u uzimanju mita. Igor Braunović je jedna štetočina iz rasadnika SPS-a poput Dušana Bajatovića. On je sa svojom ekipom uspostavio sumnjive veze sa većinom vlasnika Ivanjičkih preduzeća za obradu i rezanje drveta, kojima je uz odgovarajuću novčanu naknadu obezbeđivao ugovore sa javnim preduzećem Srbija šume o kupovini drveta pod privilegovanim uslovima. Zatim, sećanje proto Jerej Timotije, naš narod je 29 godina bio u raskolu, a on ga je pomirio, to je čovek Boži. Zatim priča koju si ona ti rekla. Zora napravio pokolj zbog kredita od 13.000 eura. Ljubavnici hteo da kupi stan. Ispod toga imamo profesor dr. Jovan Marić, odlazak, buran život psihijatra i ambasadora i imamo premijeru serije 12 reči. Trivalić kaže, zbog uloge sam tražila pomoć psihoterapeuta. To je to što se tiče Kurira. A Blic piše, skandal u Prištini, time se bavimo već danima, sraman čin ambasada Nemačke i Francuske na Kosovu uklonili srpski spomenik da ne smeta Albancima. Zatim jedna lepa priča, Marko je sa 18 godina kupio prvi traktor, sad ima i farmu goveda. Eto kako se može napredovati na selu. Centralna tema, još jedna zloupotreba javnih ličnosti na društvenim mrežama. Voditeljke na udaru manijaka Aleksandra Ivanović i Ivana Munišić-Jovanović prijavile da su nepoznate osobe napravile lažne profile sa njihovim imenima na platformi OnlyFans gde se prikazuje eksplicitni sadržaj. Zatim, ovakva dominacija nikada nije viđena, Novak je neuništiv, naravno, Novak opet briljira. Ti si malo prepomenuo, odlazak čuvenog psihijatra, umro Jovan Marić. Ono o čemu još piše Blic, stižu 2 nova soja korone,
epidemiolozi upozoravaju na opasnost. To je to što... O tome nekako i pričamo iz dana u dan i uključujemo naše doktore. Što se tiče dnevnog lista Alo, glavna priča je, to jest veliki naslov, vjerojatno velika priča, Đilas besa na Lazovića. Gazda opozicije zamjerio Lazoviću što je na sastanku sa strancima glasao za projekat EXPO. Posle ove blamaže, Đilas je odlučio da lično određuje ko gde ide i šta tamo priča. Hit, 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 kandidat za premijera spava sa stolicom na glavi. Onako jedna slika gde se može videti da čovjek stvarno drži stolicu na glavi. Zatim, istorijsko suđenje u Italiji, mafiji preti 5000 godina robije. Milane, da li je ovo bio primjer ikada da postoje ovoliko godina robije? Može i više, može i više. Dobro. Zatim imamo Marinkovićeva, Maja Marinković ulazi u elitu i zabava tek počinje. Sem Maja, imamo također posljednje reči zločinca iz Kruševca i napadnuta vlasnica kafane, Sejo Kalač pretio da će me zaklati. A što se tiče večernjih novosti, vlada nagradila hrabre medicinare, heroji korone, dobili posao na neodređeno. I imamo jednu ispovest, porodice ranjene nastavnice iz Ribnikara, naša Tanja neće moći opet pred svoje đake, pišu večernje novosti. Dobro, kod mene je još politika. Što se politike tiče, posle uklanjanja spomenika srpskim borcima u Prištini, francusko-nemački pakt za prekrajanje istorije. Dobro, to je glavna priča. Sem toga imamo kome smeta saradnja matematičke gimnazije i manastira Hilandar. To ćemo da vidimo o čemu se radi. Zatim, kilogram šarana na pijaci košta 750 dinara. I još jedna priča. Priprema se kandidatura ruskog lidera za predsjedničke izbore. Putina neće predložiti partija, nego grupa građana. I, pardon, imamo još jednu priču. Vučić je razgovarao sa Lajčakom. Beograd je uvek za dijalog i poštovanje potpisanog. To je to što se tiče politike. Evo, ja bi iz Srpskog telegrafa izdvojila dve priče. Opozicija priznala podlu prevaru. Glas za desnicu je glas za Đilasa. I glavna tema, godišnjica upokojenja najvoljenijeg poglavara Srpske pravoslavne crkve, patrijarha Pavla, najveće čudo patrijarha Pavla. Jedna žena kaže, posle molitve nad odrom konačno sam postala majka. Dobro. Kolege, eto nas kod vas za minut i po, samo da čujemo našeg Mirka Milaša koji se nalazi ispred hitne pomoći. Kako je protekla noć? Koji pacijenti su se najviše javljali? Mirko je tamo sa doktorkom Ivanom Stefanović. Mirko, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kao što ste rekli, nalazim se ispred hitne pomoći. Sa mnom je doktorka Ivana koja će nam nešto više reći ovoga jutra. Šta se događalo prethodne noći, koliko je povređenih. Ipak je kišovito jutro, pa doktorka Ivana, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Dosta posla u našoj službi, preko 300 intervencija za 24 sata. Juče u danu 179, od toga 53 na javnom mestu, 9 pedijatrijskih poziva, 3 pacijenta sa akutnim koronarnim sindromom, 10 saobraćajnih nezgoda, 10 osoba učestvovalo, 8 smo prevezli dalje u nadležne kliničko-bolničke centre, 2 pacijenta smo zbrinuli na licu mesta. 2 teške traume u 7.50 Svetozara Radojičić ulica, teško je povređen muškarac 30 godine i prevezen u urgentni centar, a u 12.30 obilaznica sa Pupinovog mosta ka Zrenjaninskom putu dobili smo dojavu da je eksplodirao automobil, teško je povređen muškarac 24 godine i prevezen u KBC Zemun. Noć je završena sa 135 intervencija, od toga 15 na javnom mestu, 4 pedijatrijska poziva, 2 akutna koronarna sindroma, u oba slučaje su bili u pitanju stemi infarti, jednog pacijenta smo prevezli u KBC dr. Dragiša Mišević, jedan pacijent u urgentni centar. 2 saobraćajne nezgode, 2 osobe su učestvovale, nije bilo teških trauma, iako smo na saobraćajnoj nezgodi koja se desila na autoputu od Bubnog potoka prema Beogradu u 6.36 očekivali teže povređene, međutim, niko nije povređen, odbili su našu pomoć i ekipa se vratila. 1555 ostvarenih veza za 24 sata, to je prosek za ovo doba godine, ali vidite neki prosečan broj ostvarenih veza, a mnogo intervencija. Ovo vreme gde je juče bilo jako toplo, danas ipak hladnije i kišno,
najmanje prija hroničnim pacijentima. Od njih su se najviše javljali pacijenti koji boluju od astme, hronično obstruktivne plućne bolesti, njima ovo vlažno vreme zaista smeta. Nekakav savet za njih jeste da koriste manje ugljenih hidrata u svojoj ishrani u ovom trenutku, zato što varenje ugljenih hidrata oslobađa mnogo ugljen dioksida, pa već pluća koja teško rade, moraju da rade pod još većim naporom. Dakle, nekako uključite neke druge vrste namirnice da bi vam bilo lakše i naravno uzimajte redovno svoju terapiju. Hvala, toliko za ovo jutro iz Hitne pomoći. Studio. Hvala Mirko na izveštaju i tebi i doktorki Ivani Stefanović. Da, dosta intervencija. Hvalim svakako što postoje i što su tu uvek za svoje građane. A čuli ste savete doktorke, malo lakšu hranu i malo povedite računa. Vidite da su velike promene vremena i temperatura. Tako je, virusi haraju na sve strane. Čuvajte se. Tako je. Idemo na naše kolege. Vraćamo na naše kolege, na Nemanju i na Milana. Kako ste, kolege? Mi smo dobro, iako je ovako kiša, nekako i mračno, tmurno, ali... Nije svanulo još uvek, nije svanulo. Nije još izvrst, da. A kad budemo se vraćali s posla, bit će opet mrak, znači ono od mraka do mraka. Da, sad kreće taj period gde ustanemo u noć, vratimo se u noć, ali dobro. Ja bi sada, pošto se Jovana tako lepo nas svaki put nasmeje... A znaš šta što se smijem? Zato što sam se setila šta si mi rekao jutro s ovde kada si me video. Pa do, nećemo to u programu. Nećemo to u programu. Ali mi je bilo baš zanimljivo. Pošto je koleginica tako lepo nasmejena, ja bih počeo sa Smajlijem. Dobro. Može, super. Saobraćajnica Smajli počinje da se gradi u decembru. To je saobraćajnica koja će spojiti krajni zapad, gore severozapad, granica znači Vojvodine sa Mađarskom i ovamo skroz do Rumunije. I bukvalo ovako kad se pogleda na mapi, to izgleda baš onako smajli. Da. Onako osmeh. Da, doslovno se vidi smajli. Saobraćajnica kreće od Bačkog Brega, prolazit će kroz Sombor, Kulu, Vrba, Srbobran, Novi Bečej, Stari Bečej, Kikindu do Srpske Crnje. Da. Gradnja počinje u decembru. Rok za izgradnju je, pravo da vam kažem, malo pre sam pročitao, ali sam zaboravio, ali u svakom slučaju taj put će sada, bukvalno za sat i po vremena ćete moći s kraja na kraj Vojvodine da prođete. To je najvažnije. Najavio ministar građevinarstva i infrastrukture Goran Vesić je najavio ove radove. Znamo da Goran Vesić kad najavi, on je onako ko hrčak, samo nešto da radi. I stvarno očekujem da će ovo biti stvarno brzo. I prilično se drži rokova. Da, drži se rokova, to je ono najvažnije. Vrednost radova je 430 miliona evra. Pa dobro. Dobro uložene pare. Da, možemo reći da je dužina 164 km. Da, 164 i nešto malo više km. 4 trake, maksimalna brzina će biti 100 km na čas. Da, to će biti ono, kako to kažu saobraćajni stručnjaci, motoput. Ne autoput, nego motoput. Da, ali dobro. Važno je da se gradi, da se unapređuje. U Vojvodini je malo onako čudna situacija. Sve je ravno i sve kao izgleda, sve je tu blizu, a u stvari kad se krene onim lokalnim putima... Da, s jednog kraja na drugi, da. To, Boga mi, traje. Često sam gore išao po terenu, pa znam kako to zna da bude onako... Tako da ovo će pomoći ljudima i to je jedna lepa, lepa vest. Evo, baš i na toj strani u našim novinama, ono ogromno interesovanje studenata. Za 24 časa se prijavilo 29.000 studenata za kartice studentske. To je isto lepa vest. Pa jeste. Za studentske kartice se u prvo 24 sata prijavilo 28.997 studenta. Da, evo, mi imamo, ovo je bilo za 3 sata. Ministar Mali je rekao za prva 3 sata 12.000 studenta se prijavilo. Da. To je onako baš... To je lepo, lepo. Sve te kartice, ja zovem to loyalty kart, imam i gomilu. Mislim, ja nisam student, nemam tu karticu, ali imam u kući studenta. Nadam se da će čerka aplicirati i uzeti tu karticu. Koriste. Koriste ljudima i to su lepe stvari. Jeste. E sad, kad smo završili s ovim lepim stvarima, malo pre si spomenuo i ja bi malo više pričao o tome, jer to je stvarno jedna stvar koja se onako godinama samo spominjala. A to je... To je jako važna stvar.
priča i snimanje filma o Žutoj kući. Tako je. Evo upravo vidim koleginicu Dijanu kako je došla, pokisla je onako baš. Nadam se da će u dogledno vreme da se sredi i da nam se pridruži. Kada se sredi, nek se polako pridruži, mi očekujemo. Evo kad smo počeli, znači Amerikanci snimaju film o Žutoj kući. Film se snima po romanu Veselina Dželetovića, Srpsko srce Johanovo. Za Žutu kuću se, mi ovde u Srbiji smo znali za te zločine u Žutoj kući i kako Albanci otete Srbe odvode, ne Albanci, teroristi OVK, odvode Srbe u Albaniju i u Žutoj kući im vade organe i prodaju ih i time finansiraju svoju borbu za slobodu, kako su oni to nazvali. To je ratni zločin, nema tu govora. Evo, Amerikanci sada snimaju taj film. U filmu će igrati i Biković. Očekujem stvarno da će film biti dobar. Muziku piše Goran Bregović. Evo, imamo veliki tekst i u našem štampanom izdanju. Veselin Dželetović, novinar i publicista, je napisao ovaj roman, potresan je roman, ko nije pročito, nek pročita. Uglavnom, to je priča o Nemcu Johanu, koji je 2003. godine dobio srce, kasnije shvatio da je dobio srce ubijenog Srbina. Da, teška priča i teška priča, ja nekako očekujem da, mnogo od ovog filma da se... Pa ja očekujem iskreno da malo se čuje ta strana priče. Dick Marty, švajcarski političan, je napravio izveštaj gde je taksativno naveo sve zločine koje je OVK počinila u toj Žutoj kući, kako su Tači i Haradina i šta su radili. Međutim, to je onako odbačeno. Čovek, znači, švajcarac, nije imao nikakve ono, kao interesa da drži našu stranu. Jednostavno je uradio posao koji je trebao. Ali eto. Da. Eto, mi 24 godine nakon te Žute kuće konačno ćemo dobiti film da. O stravičnim zločinima. To su stvarno stravični zločini. Nije to jedno-dva ubistva, to su hiljade Srba oteto da. I mučeno i njihovi organi uzeti i prodati za kupovinu oružja, da budemo konkretni. Da, precizno. Dobro. Baš precizno. Milane, onda novi detalji ubistva i samoubistva u Kruševcu. Ja pravo da kažem za taj Kruševac, evo, čitao sam i tekst, imamo i na sajtu, pronaći ću ga, nego samo da pokažem prvo, evo, otac Zorana, koji je napravio ovaj masakr, je ispričao svoje viđenje, rekao je Zoran je zbog para ranio ljubavnicu i ubio suprugu. E sad, da li je to tako bilo, da li nije, stvarno je... Teško, op, pogrešao sam. A, evo, ima i tekst na našem sajtu. Ženu koja je ranio ljubavnik igrala dvostruku igru. Komšija je otkrio istinu, živjela je sa drugim muškarcem, ali je odlazila kod Zorana. Šta se tu sad stvarno desilo, znao je samo Zoran. Nadam se da će ova njegova ljubavnica preživeti, jer ona je stvarno teško povređena, pogođena je u, metak je pogodio u glavu, ima povredu mozga. U kliničkom centru u Nišu, univerzitetski klinički centar u Nišu se juče oglasio i rekao da je ona na aparatima za održavanje života. Znači, lekari sve čine da joj spasu život. Ako ona preživi, imaćemo više detalja, znaćemo više. Za sada jeste ta priča da je on se pozajmljivao da bi navodno ljubavnici kupio stan. Da li je to tačno ili nije? Ne. Onako. Ne, stvarno ne znam šta da kažem. Strašan zločin. Čovjek je, znači, posveđao se s ljubavnicom, ona je krenula na posao, on je pratio nju na parkingu ispred prodavnicu koje radi, on je pucao njoj u glavu, onda je seo u kola, otišao, pokupio svoju suprugu, ubio svoju suprugu u automobilu, izbacio je iz kola u pokretu. Kad pozvao oca, dao mu je neke papire, odnosno priznanice za neka dugovanja koje on ima, da otac zna šta kome treba da vrati i onda kada je policija stigla, on se ubio. Onako. Nije onako. Stvarno strašna priča. Strašno, da. Strašna priča i mi po ovakvom finom
lepom jesenjem jutru, kišovitom, pričamo o takvim stvarima, ali dobro, takav je posao. Pa je onda da pomenemo da su košarkaši Crvene zvezde ubedljivo pobedili Fenerbahče. To može. Pazi, ja nisam zvezdaš, ali stvarno su odigrali majestralno i onako, baš su napucali Fenerbahče. Evo, kaže, kraj Crvena zvezda razrenila Fenerbahče. 31 poena razlike. Da. Onako, baš su ih. Ali dva igrača su se zvezdi povredila. Onako, i to je malo zabrinjavajuće, ali dobro. Uglavnom, dobra utakmica Crvene zvezde. Kažem, nisam navijač Crvene zvezde, ali sam odgledao jedan deo utakmice i vidio sam da ih onako deru i posle nisam teo ni da gledam, samo sam na kraju uključio da vidim koji je rezultat. I rekao, uha, baš onako, što bi rekli Turci, mašala. Ali dobro, navijaš se zvezdu kada igra sa strane klubom. Igra sa strane, zašto ne bi navio srpski klub? Da. Trebamo, tako trebaju svi da razmišljaju. Još jedna je vest onako bitna. Đoković je sinoć izgubio. Pomalo, kažu, iznenađenje. Jeste, prvi put je izgubio od Sinera, koliko ja znam prvi put, ali onako, baš je, Đoković nas je već navikao na te tako maratonske mečeve, onda ono kidanje živaca, malo on, malo, ali dobro, još uvijek ima šansu da prođe u finale i da uzme završni turnir. I nadamo se da će se to desiti. Šta drugo da kažem? E sad, ono što smo rekli, Jokić. Jokiću falio, jedna asistencija mu falila do toga ono famoznog što Amerikanci obožavaju triple-double. Čovjek je dao 32 poena, imao je 16 skokova i 9 asistencija. Onako, bila čupava utakmica protiv Clippersa, 111-108, ko je gledao, kažu, jedan kolega mi višalja poruku, jutro skaže, brate, kakva tekma. Da, dobro, to je baš tesno u odnosu na to kako je Zvezda igrala. Da, kako je Zvezda. Dobro, to je NBA, Zvezda je ove nalupala onako, onako baš ih nalupala. Ne, ne, ovo je bilo tesno, ali dobro. NBA Liga, duše i Euroliga i NBA Liga su sada potpuno isti. Izjednačili su se po dve utakmice nedeljno. To je onako baš za igrače naporno. Ali dobro, Jokić i dalje nastavlja ono da radi u čemu je dobar. Poslije toga će dode malo da jaše konje. Sljedeće godine će valjda dode u Pariz na olimpijadu i da konačno pokažemo Amerima ko smo i šta smo, ali dobro, vidjet ćemo. E sad, posle ovih lepih vesti, ja bih malo, Nemanja, kolega Nemanja, tu evo, sedi uvenu ko maslačak u ovoj kiši. Pa, šta ima na planeti? Pa, evo, sad će Nemanja da preuzme. Šta da ti kažem, nemam baš tako lepe vesti. Evo, imali smo jednu najnoviju vest iz Amerike. Kamion se zakucao u školski autobus. Trenutno velika nesreća. Trenutno se zna da je 6 ljudi poginulo, od toga 3 učenika. Ja se izvinjavam, samo da smanjim. Evo, kaže, do nesreće je došlo kada je kamion udario školski autobus od pozadi, usled čega se vozilo sa učenicima zapalilo. Veruje se da je 15 od 18 povređenih osoba maloletno, a strahuje se da ima i jako teških povreda među njima. Zaista jedna velika tragedija. Ovakvih scena, mislim, Amerika je velika zemlja i ovakvih scena ima u Americi skoro svaki dan. Šta da kažem, osim da nadamo se da neće više biti mrtvih, a da će se povređeni oporaviti. Dalje sa naše rubrike imamo i vest da su američki ratni jastrebovi poslali poruku Zelenskom. Znači, najzagriženije pristalice rata sa Rusijom počeli su da šalju poruke da taj sukob mora da se obustavi, da Sjedinjene države više nemaju apsolutno snage da iznesu jedan takav sukob. Meni deluje da one više nemaju interese i gube pa pare. Pa nemaju ni interesa, nemaju, mislim, sve. Gube pare sad. Tako je. Ima je to interes bio, novac. Tako je. Sada oni kažu, evo, oni kažu da ipak može da se pomogne toliko Ukrajina da dođe do poraza Rusije, ali Sjedinjene države moraju da se aktiviraju taj sukob i da urade nešto što se nije viđeno od kasnog hladnog rata. Međutim,
na tako nešto, mislim da niti imaju interesa, niti snage da urade trenutno. Takođe, još poruka stiže Zelenskom. SAD i Evropa sada prebacuju krivicu za uništavanje Severnog toka na Ukrajince. Videli smo pre neki dan izveštaj da je jedan komandant ukrajinskih specijalnih snaga zapravo kriv za uništavanje Severnog toka. Dobro, ali čekaj, Nemanja, budimo realni. Misliš da su Ukrajinci mogli to da urade bez pomoći Engleza i Amerikanca? Pa, naravno, to i kažem. Mislim, to je zaista malo naivno. Ja, pazi, ali to istraživanje, navodno, to su radili i novinari Špigla i Washington Posta. Oni su njihovo veliko istraživanje je dokazalo da niko nije kriv sem tog Ukrajinca i tih par njegovih bajtosa koji su to, oni su sami to Ukrajinski, sve... Ukrajinski pukovnik Roman Čevinski. Da. Znači, to je čovek koji je u Ukrajini sam skrajnut, koji je tamo pod nekom istragom. Ja mislim da su oni baš našli nekog žrtvenog jarca koji im je pogodan za to. Ne znam ko može da poveruje da je to činjenica da ni CIA, ni MI6, niko nije znao šta se dešava. Oni su tu došli, to digli u vazduh. To oni sada malo pripremaju teren za pregovore sa Rusijom, peru krivicu sa sebe. Da li će u tome uspeti? Rusija možda će i da pređe preko toga zarad nekog pregovora, ali da li će im oprostiti, zaboraviti, to sigurno neće. Pa ne verujem da će baš oprostiti. Rusi pamte onako baš. Tako je. A Nemanja, kad si već pomenuo Ameriku, u Vašingtonu je održan proizraelski skup. Organizatori kažu da je bilo oko 300.000 ljudi. Tim povodom se oglasio i izraelski predsednik koji je rekao Američko-izraelski savez jači nego ikada. Pa, Biden je sada u velikom problemu. Videli smo i veliki broj okupljenih kod Bidenove kuće u Delaveru propalestinskih demonstranata koji su mu vikali izađi, znamo da si tu, a to su sve u glas njegovih glasači. Tako da on mora da drži poziciju Amerike kao saveznika Izraela, međutim njemu sada ide predizborna kampanja i on mora da malo... Kad počinje? Za dva meseca predizborna, ono zvanično počinje? Pa zvanično, da, ona je već odavno počela. Da. Počeli... Znači od nove godine negde kreće. Tako je, da. I sada on je u velikom problemu. Zato se i ovo dešava oko Ukrajine. Oni žele da završe tu Ukrajinu baš pre početka te kampanje. Isto imamo i kod nas vest. Putin dobio najbolje moguće vesti. Ostalo je još samo dva meseca. O čemu se radi? Bivši izraelski obaveštajac Jakov Kedmi rekao je da Sjedinjene Američke Države žure da za dva meseca sklope mir sa Rusijom, baš pred zvanični početak te kampanje, da bi uspeli nekako da spasu Ukrajinu i to predstave kao Bajdenovu pobedu. Ali mislim, od toga očigledno da nema ništa. Rusi su sada u svakom pogledu, pa mislim, ne znam gde Ukrajina više može da napravi Rusima nešto što bi njih pokolebalo. Putin drži sve karte i on sada odlučuje. Biden, naravno da će Amerika pokušati nešto, mislim da će i ponuditi Rusima neko rešenje da bi se fokusirali na Izrael, ali smatram da je to... A Biden treba uskoro da se sastane i sa Sijem, tako? Tako je, da. Čak danas ja mislim da će na samitu u San Francisku Biden je krenuo u jednu veliku diplomatsku ofanzivu. Traži pomoć na sve strane. Kina mu je ostala kao jedina koju može da izmoli trenutno za nešto. I on sada nije ni u poziciji da postavlja Kini neke uslove ili nešto da pregovara. Kina sada dolazi u Ameriku, dolazi Xi Jinping. On će sada, šta će se oni tu dogovoriti? Znamo da je Biden molio Xi-a da oni uspostave te vojne kontakte koji su izgubljeni već pre nekoliko godina. Da li je to početak nekog novog... Tebi, Nemanja, delo je ovo. Amerika i Rusija se svađaju, Kina iskoristila i sama trlja ruke. Pa naravno, dok se dvojica biju, treći... Da, upravo to. On, mislim...
Kina je pametna zemlja, Kina je sve isplanirala za narednih 200 godina i možemo samo da vidimo i u narednom periodu jedan veliki napredak Kine, a Amerika očigledno moraće da se prilagodi tome i da svoju politiku, znamo, kada je Trump bio na vlasti, politika prema Kini je bila onako veoma oštra. On je... Da, dobro, ali pazi, vidiš, sad je bila frka u Kongresu. Kaže, Kina je otišla predaleko u svemirskoj tehnologiji, a Rusi su im dali znanje za američke podmornice. Tako je. Šta da ti kažem? Kina baš vojsku ojačala maksimalno. Ono što je Amerikancima trebalo skoro 3 decenije da naprave stealth avion, oni su napravili za 5-6 godina. 7 godina su već imali operativni model. Stealth, razarači, podmornice, vidiš, kaže, Rusi im dali tehnologiju za američke podmornice, što je onako interesantno. Grade je nosača aviona. A onda se vodila propaganda u američkim medijima kako je to, ma da, Kinezi prave toliko toga, ali to ne valja ništa, kvalitet je nikakav. I onda vidimo ove američke F-35 kako svakog meseca padne po nekim tamo. Jedan po jedan samo padne. Da, tako da polako se menja situacija na geopolitičkom planu. Kolege, kažite samo, jel se Dijana... Tu je, pazi, nemoj, nećemo da je prekidemo sada. Ona će u jednom trenutku samo da kaže sad. I imat ćemo najnovije vesti. Evo, smeška se. Dobro jutro. Dobro jutro, Dijana. Pa, mislim da ste se, Milošu, smučili sa tim ratnim vestima. Šta, pa ona snave ona to. Ja sam htjela još malo da pričam o tome, ali Miloš ne da. Milošu, ste se smučili, njemu je dosta ružnih vesti. Miloš je vjerovatno video da kod nas je Sanja Vučić podigla duksericu i pokazala izvojenu figuru. Jeste, upravo su. Kako si me provalio? Eto, Miloše, ja ću da ti izađem u susret i spasit ću te, pa ćeš da vidiš šta je Sanja Vučić pokazala. Dobro. Tako da nije mnogo pokazala Sanja, ali je poprilično smršala i to je htjela da svojim pratiocima da do znanja. Tako da koga zanima kako je Sanja Vučić smršala, inače Sanja Vučić je vrlo sada u fokusu, izbacila je album, ponovo ima hit sa Nućijem, tako da eto, ko voli nek izvoli. A imamo i ovu priču Nede Ukraden koja je ponovo progovorila o vezi sa Sašom Popovićem. Njih dvoje su nekada davno bili u vezi i ona je rekla kada je prestalo biti lepo, završili smo. I Neda je poprilično uživala u vezi sa Saletom, tako da eto, ko želi da i o tome nešto više sazna i pročita, može... Samo jedno pitanje, Dijana, je li Neda napisala autobiografiju, ono, neko... Jeste, da. Je li baš onako sa svim pikantnim detaljima ili onako... Ona je tu više onako jednu životnu ispovest o svojim ljubavima, braku... Ne znam koliko je pikantno, ali to je njen život. I ona je rekla da je to istina. Nije zalazila u detalje. Pa ja mislim da malo jeste. Nisam čitala, moram da priznam, ali neke delove sam čitala. I onako je poprilično žena otvoreno pričala kako je bilo. Ima tu pikanterija. Ima. Ali je žena sve istinito prenela i najavila je čak i drugi deo. A pre nego što pređeš na druge vesti, ja bih te pitala, Saša Popović je bio sa dosta žena sa javne scene. Ja sam sad prvi put čuo, ja nisam znao. Jeste, Neda Ukraden. I to su uglavnom pevačice, tako? Jeste, Neda Ukraden, Zlata Petrović. Aktualna supruga. Njegova supruga, naravno. Da. Ja sam video, mi imamo priču Ivane i u našim novinama, ali iznad toga je interesantno. Aleksandra Prijević dobila mural u svim gradovima gdje je bila. Beograd, Sarajevo, Niš i Zagreb. To bi volio da vidim. Ona je dobila jedan mural, ali na tom muralu se vidi simboli svih gradova u kojima je ona pevala i u kojima će pevati. Tako da se može vidjeti. Mi smo to juče i objavili. Interesant. I onako lep je mural i pokušat će kolega da nađe. Da. Ali kad kucam mural, izađe mi... Nemoj da kucaš mural, kuca je Aleksandar Prijović. Pa Prijović sam kucao. Na tom muralu se može videti, osim naravno Beogradske Štark arene, može se videti Sebilj Česma u Sarajevu, može se videti katedrala u Zagrebu, može se videti Pobednik naravno u Beogradu
i šta je ostalo Niška tvrđava. Da, da, da. Evo, kolega je pronašao, pa će vam pokazati kako izgleda taj mural koji je osvanuo u jednom gradu u Beogradu. U jednom gradu u Srbiji, izvinjavam. U jednom gradu u Beogradu. Da, lapsus sam. Vidi se da si pokisla, da ti je ušla voda u koksijalni kabal i da si počela trokiraš. Napolju je potop. Što je potop? Koja je gužva saobraćaja? Tako ceo dan. I gužva, da, mili se. Ja sam se Dijana juče smeo, izbacili su me gore iz kancelarije, video sam neki snimak Đanija i Ace Pejovića. Sećam se. Poljubac. A da, ja sam plakao od smeha. On je izašao u hodnik da se smiri pa da se vrati. Ja sam od smeha. Imali smo i to, ne znam koji si snimak gledao, postoji snimak kada Aca Pejović kreće da peva, a Đani mu otima mikrofon i viče Slađana. Da, znači to je taj, ja sam vidio početak tog snimka gde Aca peva i on krene da ga poljubi, valjda ga poljubi usta. I ovaj kaže, poljubi me budala usta. Da. Ja sam se smejao, juče izbacili sam iz kancelarije. Imamo i to, evo sada će kolega da pusti, pronašao je i to. Ja sam se toliko smejao. Evo ga, taj moment. Poljubi me budala usta. Opet će morati da izađe iz studija. O, Bože, koliko je lud. Dobro, šta čovjek da kaže onako je. Ma ne, nego to je iskreno rekao, ja sam se prebacio u situaciju i onaj Đani isto totalno lud, ali pozitivno lud, pa mi je onako presmešno. Da, a ima i onaj drugi gde Slađa uskače u kadar. Evo je, Slađa je uskočila sad. Čekaj, ne, nije to taj snimak. U jednom drugu mu otima. Ona otima mikrofone, tako? Otina mu mikrofon i dere se Slađa. Da. Još jedan. Ako nađemo, možemo i to da vidimo. A setio sam se toga, ali u našim novinama vidim da je rekao da napravit ću Slađi dete, vrištaće. I onda on mi je kao pojavo ovako simpatično smešan čovjek. Jedna sam se zato i setio toga. Pa da, pa mislim... Totalno opaljen. Čovjek dobio unuče. Da, čovjek je dobio još jedno unuče. Deda je već ono... I je rešio da pravi sada ponovo... Pa dobro. Pa dobro, to je sada... Ma totalno. Moj Klasić iz vojske rešio da se... Ja sam našla taj snimak, sad ću reći kolegi, možeš na au kakva neprijatnost. E, super. Pa tu imaš taj snimak koji je Jovana tražila, mnogo smešan. Znači... Sad će da otvori sa... Evo ga. Đani, ako tu Đani nije popio jedno tri paketa... Ovde je Slađa zvezda klipa. O, nešto se drugo otvara. Ne, nešto se drugo otvara, pardon. Zašto? Sad, probaj sad. Opet će se otvoriti isto. Vidiš? Nema veze. Nema veze. Ako nađemo do kraja prelistavanja, pogledat ćemo. Čekaj da vidim, možda ima negdje dobro. Da probam da pomognem kolegi. Samo sekund. Ajde, vidi, majke. Ajde, ja ću prokomentarisati ovu jednu priču što je u našim novinama. Maja Marinković je ušla u elitu, a tako? Neće, nemamo sreće danas sa ovim snimkom. Nema veze. Sutra ćemo. Svi su, verujem da su svi videli taj snimak. Tako je, da. Verovatno su svi videli Slađana ovaj moment. Da, šta sam još imala za vas? Maja Marinković pravi haos u Eliti 7, to već znamo. I rekla je Janjušu da je nikad neće preboleti. Maja i Janjuš skinuli Aneli osmih slica. Tako je. Bok te mazo. Imaš dole, eto, kaže, nikad nećeš prestati da me voliš. Ja. Da. Žene su ubeđene da muškarac se začuli da je to to. Pa, znaš kako... Ne znam, učesnik je realitet. Ne znam šta bih ti rekla. Ja mislim da nisu, da se muškarci vrlo lako, da kažem, odljube, ali eto, Maja misli da je Janjuš i dalje zaljubljen u nju. Jaoj. A, dobro. Ali, recimo, evo, dečko Tanje Savić je mnogo zaljubljen u nju. On je, neće da bude pilot, odustao je od svog posla i želi da se posveti njoj. Eto. Šta će bude? Tako da... Pa možda će biti njen menadžer. A menadžer? Da. To obično tako biva. On je mlađi od nje, tako i pilot je. Ja ne znam, Miloše, da li bi ti napustio posao i posvetio se svojoj ženi? Porodici. E, kako Dijana ima ovako intrigantno pitanje za Miloša? Pazi, svako jutro. Ovo mi se mnogo sviđa. Uvek za kraj ostavi neko pitanje. Da li bi napustio posao? Pa ne bi. Ne bi napustio posao zbog žene. Da recimo ti žena živi negde u inostranstvu i da moraš sve da ostaviš i da odeš. Da, baš bi dobro razmislio. Mislim da ne bi. A dobro, našao bi tamo novi.
Pa da, znam, ali nekako... Ne znam, možda mislim ne bi. Šta znači danas ne bi? Promeni se mišljenje preko sutra, ali... Pa ja, eto, ja upravo kažem to. Muškarcima je ljubav, to traje oko dva dana. To dva dana i... Da, jer to, ja, mislim, ja sam nekog odmah sa rezervom. Prvo procenim riziki. Šta sad mi sad posvađamo se tamo za godinu dana? Ja ostavim ovdje posao, kuću, sve živo i otišao tamo. I šta sad? Šta onda? Kako tako, Miloše? Ali valjda vredi zbog ljubavi sve uraditi. Evo, ovaj... Vredi rizikovati. Mi. Prestani da se smeješ, Leši, prestani. Ubeđujem čoveka da veruje u ljubav. Pa ubeđuj ga ti koliko god hoćeš. Pre toga smo čitali kroniku gde je ljubav baš onako pokazala svoje sjajno lice. To nije tako ljubav. Da... E, to nije ljubav. To nije ljubav. To nije ljubav. Da, to je bio šmoljena. Jovana se slaže sa mnom. Ja i Jovana bismo sve napustile zbog ljubavi. Yes. I pravac Timbuktu. Ako je prava ljubav... Ako je prava ljubav, sve i ćao. To je to. Yes. Dobro, vidjet ćemo. Živje bili pa videli. Kolege, je li to za ovo jutro? Pa to je to. Mislim da je to da smo prelistali onako, baš sve smo... Iskomentarisali. Gazu smo malo zapostavili, ali Gazi će biti i sutra, tako da... Moram vam reći da nam je uvijek zadovoljstvo i da ste nekako rekli možda najbolji trio. Da. Jest. Jao, mi smo proširena braća Brajić. I mi volimo vas. Braća i sestra Brajić. Dobro, kolege, hvala na vremenu uključenju. Hvala i vama, prijedno. Mi sada idemo dalje. Ja kada sam dolazio na posao, padala je kiša, vjerujem Jovana i ti. Tako je. I noće se padala kiša. Pada i dalje i padat će ceo dan, nažalost. Tako je. Iz tog razloga, iz još nekih razloga, uključujemo našeg prijatelja Jovicu, taksistu Pink Taxi, da čujemo kakva je situacija na beogradskim ulicama, da li ima gužve. Znamo kada je kiša da je to haos. Evo, Jovica nije u autu. Aha. Ne čujemo te, Jovice, morat ćemo da uspostavimo komunikaciju s tobom kasnije, jer te ne čujemo. Da nam kaže, upravo smo htjeli da ga pitamo dok se ton uspostavi, koliko ove vremenske prilike njemu otežavaju posao. Da, vjerujemo da je Jovice izašao da sipa verovatno gorivo, da smo ga uhvatili u tom nekom... Zanimljivo da ga nismo sreli u autu. Da. To prirodno stanje za njega. Da, znaš da jeste zanimljivo, ali ja ću dok se Jovica ne bude uključio da vidim na kamerama kakva je situacija. Pa ćemo onda komentarišemo sa Jovicom. Da li ima gužve, da li kamere lažu, da li ne, ali da čujemo, možemo, rekla si da je vreme ceo dan? Da, hoćeš da prvo da proverimo kakvo je stanje na putevima ili ćemo od vremena da krenemo? Šta prebaš? Ajde da progutarišemo vreme, pa ćemo onda vidimo kamere i onda idemo dalje. Evo, ja uvek volim da proverim pre nego što pročitam vremensku prognozu. Nikad nam se ne slaže vreme, da ti kažem sad. Da, zato što su aplikacije različite. E, ovoga puta dva. Vidi, 12-12. 12 stepeni trenutno u gradu, naravno kiša je napolju, a u Srbiji danas oblačno, mestimično sa kišom i osetno hladnije. Najniža temperatura od 6 do 12, a najviša dnevna do 17 stepeni. U Srbiji do 22. novembra umereno do potpuno oblačno. U četvrtak suvo, od petka hladnije, mestimično sa kišom na visokim planinama sa susnežicom i snegom. A u subotu susnežice i sneg se očekuju ponegde i u brdskim predelima. Više padavina se očekuje u petak posle podne i subotu pre podne, dok će u nedelju biti uglavnom suvo. Kolege kažu da je Jovica spreman, da je kupio doručak. Kako je ovo lepo ispontano, da. Opet čujemo. Jovice, imamo li vas na vezi? Dobro jutro, se čujemo. Pa da, čujemo se. To on hoće da radi kada ste vi u autu. Sipali smo gorivo, a za doručak ćemo te kasnije, pošto je mnogo rano, bar meni za doručak. A Jovice, jeste li vi jutarnji tip?
Pa jesam, kako nisam. Svako jutro u 6 ujutru buđenje, tuširanje. 20 godina u 6 ujutru, da. Sedam na ulici i tako. Znači, ustaljen način života. Da. Kao vojnik. Lepo, lepo. Kakva je situacija? Krenuli ste, pretpostavljam, od kuće, počeli ste vratno da radite, već uključili ste se. Kakva je situacija na putu? Pa, ako imamo vremena, jedno 45 minuta da pričamo. Ne znam šta bi vam rekao. Teška je situacija, ogromna gužva je u Beogradu. Probat ćemo na brzaka da krenemo redom. Bivši autoput od Konjarnika sve stoji prema gradu. Ustanička bulevar sve stoji za uključenje za autoput, bivši. Velika je gužva prema Vojislav Ilića, Ustanička, Vojislav Ilića. One male ulice neću ni da spominjem. Zemuncima je od jutros veliki problem da dođu... da dođu do Novog Beograda. Stoje u mestu 45 minuta. A gde je zastoj? Šta se desilo? U centru Zemuna, znate da je zatvoren centar Zemuna i ljudi idu okolnim ulicama, Karamatinom i ono prema groblju, iza pozorišta. To su sve male uličice, dva vozila, ne mogu da se, teško da se mimoiđu. Čovjek je čekao u koloni jedno 20-25 minuta da kolona prema gradu nestane. Nije mogao više da izdrži, krenuo je, došlo je do češenja, tako da je taj potez Zemuna ceo zatvoren. Znači, Zemunci jedinu varijantu imaju da izađu na Bežanijsku kosu pa na autoput prema gradu, a tu će čekati neki 45 minuta dok ne dođu do autoputa. Da, ili čamcem, ili čamcem pa Dunavom. Pa dobro, ima i toga. Znači, to je saobraćaj koji u budućnosti za Beograd, jer ovo je postalo, znači, bukvalno... Dobro, da, treba koristiti kapacitet naših reka, možda ne po ovom vremenu, ali inače što da ne. Evo, ja baš gledam dok vi pričate autoput ka Novom Beogradu, negde mi, mislim, na ovim kamerama deluje da je prohodno ka Novom Beogradu. Ba, sve stoji ka Novom Beogradu. To kamere pokazuju jedno, bukvalno, kažem vam, od Vojislav Ilić i Ustanička, dok se uključite na autoput, bivši autoput, mnogo je teška situacija. Da, pogotovo što je pala kiša, to dodatno otežava celu priču, a jutarnji špic je u jeku. Tako je. Što se tiče centra grada, trole stoje u centru grada. Takovska ulica, stale su trole. Tu je ogromna isto gužva. To je isto uobičajna situacija kada padne kiša, da trole onako u nizu vidimo, pogotovo kroz Svetogorsku od Takovske. Tako je, tako je. Od Svetogorske sve stoji. Šta se desilo tu, verujte mi da ne znam. Neki je problem. Da li je spala neka trola ili je u mreži problem, ali velika, velika je gužva. Dobro, Jovice, hvala vam na uključenju. Onda ćemo mi savjetovati naše građane koji rade da ne idu na posao, da smisle neki... Dobar razlog i da ni ne... Pa imaju dobar razlog, gužva, nismo mogli da dođemo. I da im gledaju kroz prst. Pogotovo Zemunci. Da. Ne, kad je velika, kad padne kiša, stvarno je velika gužva po gradu. Puno je kola, svi da onako voze opreznije, sporije, onda je verovatno... Što kaže Jovana, ja se naravno malo šalim onda da poslodavci imaju razumevanja za... Nas koji kasnimo i prođemo most. Pa dobro, tako je šali pola istine. Da, tačno. Hvala vam, Jovice, na uključenju. Molim, prijatno. Hvala, Jovice, prijatno. Evo sad ja sve vreme sam na kamerama da vidim, jeste, stvarno je pojačan intenzitet saobraćaja na mostovima, ali, Bože moj, negde smo mi to na to i navikli. Da, što je tu, prosto moramo se prilagoditi vremena. Kola i nekako sam navikao. Vidim da je Branko most smjer kada centru grada jeste malo gušći, ima dosta automobila, gazela standardno. Vjerujem da je to nekako onako plusić, ona tačkica koja je uvek puna. Nebitno koje doba dana je u pitanju. To uključenje na gazelu je uvek problematično. Jeste, uvek je problematično to uključenje na gazelu. Što se tiče autoputa Novi Beograd, nekako se kreće automobili, ali opet je gužva u pravcu u smjeru ka centru grada. Ljudi idu na posao, gužva je, kiša je. Tako da šta možemo reći našim gledalcima, sem da se naoružuju strpljenjem i da krenu koliko mogu na vreme. I oprezno, tako je, bez žurbe, stigne se svuda. Kažu, iskusni vozači, najgore je prva kišica. Jeste, da, tada je valja najklizaviji kolovoz. Dobro, rekli smo vreme. Vreme. Pogledali smo kamere, pričali smo s Jovicom, da vidimo kakva je kvalitet vazduha. Ajde. Može? Kvalitet vazduha za ovo jutro, samo da osvežimo za svaki slučaj.
Kvalitet vazduha na teritoriji Beograda je odličan. Pa da li je moguće da je kiša donela neke dobrobiti? Da. Zeleni čikica. I uglavnom je svuda odličan, na nekoliko mesta je dobar. Da. Tako da, eto, prosek kvalitet vazduha... Sve u svemu ocenjeno kao odličan, dobro je. A pre nego što pređemo na kolege iz Automoto Saveza, ja ću reći gde će danas biti ekipe vodovoda i kanalizacije na nekoliko opština. Na opštini Surčin večeras od 22 sata do 6 sati radit će u naselju Surčin, Dobanovcima, Ugrinovcima i Grmovcu. Na Paliluli ekipe rade već od 8 sati do 22 sata, a bez vode će ostati potrošači u ulicama Marijane Gregoran, od Salvadora Dalija do Mirjevskog bulevara, Čajetinskoj i ulici Irisa. Kada govorimo o Vračaru, ekipe će također raditi od 8 do 18 sati i to u ulici Prote Mateje do Makenzijeve, do Njegoševe i od Njegoševe od Beogradske do Alekse Nenadovića. Stari grad od 8 do ponoći u ulicama Kosovska, Nušićeva, Svetogorska i Takovska. Boga mi, dosta danas puno ekipe su na terenu, ali tako? Tako je. Dobro, eto, lepa informacija od tebe za naše gledalce, da čisto eto, računuju na to i da se nekako spreme, da se ne nerviraju, što bi se rekli. Jeste. Ostalo nam još da čujemo kakva je situacija na putevima, na našim granicama i prelazima. Da čujemo šta kažu kolegi iz Automoto Saveza. Dobro jutro iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Jesenji uslovi vožnje očekuju vozače u većini krajeva Srbije. Sve mokro kolovoza koji povećava zaustavni put i smanjuje stabilnost vozila, vozače upozoravamo na opasnost od odrona kroz stenske useke i kroz klisure koje ovakvo vreme donosi. Sva udubljenja u vidu udarnih rupa i oštećenja na kolovozu, ispunjena vodom, teže su uočljiva. Zato je potrebno brzinu dodatno smanjiti i prilagoditi uslovima na putu. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, juče je otvorena devijacija ispod nadvožnjaka Jasika na 23. kilometru u sklopu radova na izgradnji Moravskog koridora. Saobraćaj iz pravca Kruševca prema Kraljevu preusmeren na petlju zapad, a iz pravca Pojata ka Kraljevu saobraćaj se odvija devijacijom ispod nadvožnjaka Jasika, nakon čega se vraća na kolovoznu traku ka Kraljevu. Saobraćaj se odvija usporeno na nadvožnjaku petlje Mali Požarevac, jer su zbog radova zatvorene vozna i zaustavna traka u oba smera, dok se na nadvožnjaku iznad autoputa vozila naizmenično propuštaju. Radi se i na proširenju petlje Smederevo, zbog kojih je smanjena brzina, i na autoputu između petlje Požarevac i Velika Plana. Zbog radova na putu saobraćaj je obustavljen između mesta Nadalj i ulaza u Temerin, zbog toga se saobraćaj usmerava preko Turije, Srbobrana i Siriga. Na magistralnom putu između Zlatibora i Borove Glave u toku je obnova kolovoza, zbog koje se vozila kreću neizmeničnim propuštanjem, a sličan režim saobraćaja i na mostu preko reke Musine u Adranima na magistralnom putu Kraljevo-Mrčevci. U toku je izgradnja brze saobraćajnice magistralnog puta Loznica-Valjevo, a saobraćaj se na deonici Iverak-Lajkovac u mestu Divci odvija smanjenom brzinom uz zabranu preticanja. Podsećamo i na obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu između petlje Takovo i Gornjeg Milanovca, a obilazni pravac vodi preko Brusnice ili Klatičeva, a do Gornjeg Milanovca može se i preko petlje Ljig. Na naplatnim rampama prolazi se bez zadržavanja, a prema poslednjem izveštaju koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema zadržavanja. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. A sada uključujemo našeg dragog Andriju Jorgića, direktora časopisa Borba. A povod našeg razgovora je da je na današnji dan štampan prvi broj časopisa Borba u oslobođenom Beogradu. Andrije, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i veliki pozdrav za ekipu u studiju, u režiji, naravno, i svim gledalcima televizije Informer. Hvala ti. I kako ti provodiš ovo kišno jutro? Pre nego što pređemo na temu. Evo, u kolima sam, krenuo sam na vreme, međutim, malo je veća gužva. Mislio sam da će se uključiti iz grade Borbe tamo, što kaže, sa lica mesta, ali evo, na putu sam, bukvalno sam sada u ovom tunelu koji vodi tamo na Brankov most. Prema tome, eto, što kaže, sa lica mesta iz gužve. Ali nema veze, poslao si nam sjajne fotografije baš o temi o kojoj ćemo pričati. Naravno, tema je lepa, ozbiljna. Drugo, kad pričamo da je na današnji dan 1944. u tek oslobođenom Beogradu, gde je
sa svojom grupom Partizana. Kad su ušli, to je bila zgrada Vremena, tamo negde oko trećeg sprata, tamo je bila i štamparija. Zatekli su stravično stanje. Mašine su bile bukvalno ruinirane, sve je bilo polomljeno, tada je bilo ona ručna slagačnica, slagalo se olovo, tako su se formirale i vesti. Bilo je svuda razbacano, bukvalno isečeno. On je uspeo da za svega 6 dana osposobi štampariju, to je nekadašnja štamparija Vremena, koja je dobila onda ime štamparija Borba i oštampana je prva Borba u tek oslobođenom Beogradu sa svim onim temama, naslovima. Ja sam poslao jednu fotografiju da vidite tu prvu postavu. Evo, upravo je gledamo dok ti pričaš. Da, tu je upravnik štamparije tadašnje, kurir, vozač, znači to je ta ekipa koja je oštampala tu prvu Borbu, kojom se mi danas i hvalimo i ponosimo i pravo da vam kažem, uvek volim da pričamo o tome. Šta ovaj časopis kulture predstavlja za naše sugrađane tada, šta je predstavljao, a šta predstavlja sada? Pa nekada je bilo to glasilo komunističke partije i bukvalno je bilo glasilo koje je bilo za borbu protiv fašizma. A današnja borba je naravno borba za kulturu, sa temama iz kulture, bez ovih teških tema iz politike i svega onoga, jer ipak je Srbija, kad pogledamo, i onda će Jugoslavija prebogata kulturnim događajima, dešavanjima, tema iz prosvete, turizma, prelepa Srbija i mi najmanje što smo mogli da uradimo to je da ovih 5 crvenih slova posvetimo temama iz kulture i da više afirmišemo ovih naših mladih studenta koji sada pišu za borbu i da negde uvek povučemo paralelu, mi se naše istorije ne stidimo, čuvamo tih 5 crvenih slova, pa čak kod mene ovde u borbi na drugom spratu stoji jedna polubista postavljena je davnih godina, Titova. Mnogi su me pitali zašto se to ukloni. Ja jednostavno ne želim to da uklanjam. To je deo istorije kuće od koje živimo, u kojoj radimo i jednostavno ja to nisam postavio, neću to ni sklanjati i to je, da kažem, simbol nekadašnjeg vremena. Da, kultura je dostupna za sve, časopis je i dalje besplatan i stiže u sve delove Srbije, to je bitno napomenuti. A o čemu ćete pisati u narednom broju? U narednom broju, evo, otkriću vam, pisali smo o Novom Pazaru i kompletna ekipa će početkom decembra ići za Novi Pazar da vidimo to o čemu smo pisali na licu mesta, da se upoznamo i sa manastirima i sa crkvama i svim onim znamenitostima čime je Novi Pazar prebogat. Ima stvarno dosta toga i prenećemo ovu izložbu koju smo otvorili pre nekoliko dana u istočnom Novom Sarajevu, Bata u 90 slika. Prenećemo u naš časopis, impresije, stvarno je bilo i lepo i onako emotivno, sa puno pažnje su nas tamo i dočekali, naravno da i Bata zavredne tu pažnju, pa jedan je Valter i gde će da bude nego u istočnom Novom Sarajevu. Aha. E sad, jedno zanimljivo pitanje, ti si u auto koji je u pokretu, a uskoro će se igrati jedan šahovski turnir u Sokolu, u vozu, najbrži šah u najbržem vozu. O čemu se radi? Upravo tako. Ja sam sada u pokretu, ali brzinom od nekih 30-40 na sat, koliko nam i ovi uslovi dozvoljavaju. A u ponedeljak, od 13 časova, idemo u našeg Sokola, radimo šah, znači u šahu postoji termin brzopotezni šah, radit ćemo turnir, takmičenje između Beograda i Novog Sada, to je najbrži šah u najbržem vozu. I mislim da ćemo i svim gledaocima i prijateljima i onima koji vole šah i naravno onima koji budu u vozu predstaviti ne samo šahovske veštine, nego jednostavno da predstavimo i Sokola, a i turizam i da još jednom spojimo Beograd i Novi Sad, da kažemo da to nije daleko, ipak 30 minuta ako stignemo popijemo kafu, popit ćemo i kafu. I za kraj da te pitam još, znam da je nezahvalno pitanje, ali koja ti je titula draža? Direktor časopisa Borbe ili predsednik Šahovskog saveza Beograda? Obe titule su me izuzetno i drage. Koje te više oslikava? Pa više me oslikava ovo prvo. Ipak časopis Borbe je nešto što sam ja lično i moja ekipa pokrenuli, pa me malo više to vezuje. Živim od ove kuće, a svakako moja velika ljubav, strast je ovo što sam na čelu Šahovskog saveza Beograda i kao i borbu što podižemo, bukvalno smo je podigli iz pepela, tako i šah koji je, da kažem, nekada bio stvarno simbol jugoslovenskog sporta, ipak vraćamo polako na stare staze i vratit ćemo, pogotovo beogradski šah, on mora da bude lokomotiva srpskog šaha i vratit ćemo ga na mesto koje mu pripada. Hvala ti puno. Svaka vam čast. Hvala vam, Andrija, na uključenju. Hvala puno, Andrija, čujemo se uskoro opet. Dobro.
Humanost šestogodišnje Magdalena Stanković iz Žitoreća. Ona je dobitnik inače prestižnog priznanja Svetislav Milić. Za oblast humanitarnog rada koja se dodeljuje mladim ljudima za posebne rezultate na nivou zemlje, a Magdalena je jedna od tih dobitnica tog rezultata. A organizovala je u oktobru prošle godine kako bi za lečenje njene sestre Marije prikupila 30.000 evra, u čemu je na kraju i uspela. Hajde da pogledamo prilog. Ovo su Marija i Magdalena Stanković, rođene sestre i buduće doktorke. Kažu, za medicinu su se odlučile pre svega zbog njene humane misije, a Magdalena je to i potvrdila kada je prošle godine svojim humanitarnim radom sa još 20-ak meštana sakupila 30.000 eura koji su bili neophodni za Marijino lečenje u inostranstvu. Priznanje joj je stiglo pre par dana kada je dobila nagradu Svetislav Milić. Stvarno sam bila onako iznenađena, nekako opet su sve te emocije su se probudile u meni i to, setila sam se svega kako je to prolazilo i prethodnih 7 godina i tih ključnih mjesec dana. Bila sam zaista prijatno onako iznenađena i pozitivno iznenađena jer ja sam tu nagradu dobila u oblasti za humanost, jer šta je vrednije od sestrinog života? Ništa nije vrednije od sestrinog života. Ja zaista nisam imala ideju kako da im se odužim. Ne samo Magdaleni, već celokupno toj grupi 20-ak ljudi koji su bili uz mene tih mesec dana, a i posle operacije. Tako da je jedini način bio da se zahvalim to da ih javnost čuje. Da čuje za njihovu humanost i da oni na neki način motivišu sve ostale mlade ljude da urade isto. Magdalena nema dileme hoće li nastaviti da se bavi humanitarnim radom. Pa tako, u budućnosti planira da postane abdominalni hirurg. Naravno da je medicina, šta je medicina ako nije humanost. Ja planiram da jednog dana upišem medicinski fakultet u Beogradu i da prosto mene zanima abdominalna hirurgija. Sem humane, priča o Mariji i Magdaleni Stanković ima još jednu pozitivnu stranu, a to je da će u budućnosti svi koji boluju od nutcracker sindroma moći da se operišu u Srbiji. Od sada mene stent prati docent Nikola Ilić sa Klinike za vaskularnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije i njihove ideje i njegove inicijativa profesora Cvetića jeste bila ta da pozovu Turčina i da dovedu stent u Srbiju. Tako da će se zapravo ta procedura uraditi sada novembra, a potom će svaki pacijent kojem se bude postavila dijagnoza nadkrekera u budućnosti operisati u Srbiji i to besplatno. Ne zna se koliko tačno ljudi u svetu boluju od nutcracker sindroma, ali je prema procenama to jedna u milion osoba, pa prema tome pobeda sestara Stanković nad ovom bolešću još više dobija na značaju. Svaka čast sestrama, lepa priča jako. Yes. Jedna sestra pomaže drugoj. Yes. Idemo dalje. Program Moja prva plata ima za cilj da podstakne zapošljavanje mladih i pruži podršku privredi u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova. Program će u novom ciklusu omogućiti da se 10.000 mladih srednjeg i visokog obrazovanja do navršene 30. godine bez radnog iskustva osposobi za samostalni rad na konkretnim poslovima. Ali nešto više o tome reći nam naš kolega Mirko Milaš, koji se nalazi u Vijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Sa svojim sagovornikom. Tako je, na Gundulićevom vencu. Mirko, slušamo te, izvoli. Da li nas čuje Mirko? Mirko nas izgleda ne čuje. Sada ćemo da probamo još jednom, nema veze. Uglavnom, ajde ponovit ću još jednom. Znači, program Moja prva plata ima za cilj da zaposli mlade ljude i da se pomogne privredi jer ima manjak kadrova. Tako, jedna od aktivnih mera zapošljavanja koje oni sprovode, samo jedna od mnogobrojnih, ali vrlo značajna za mlade, kako da oni dođu do posla i kako da se prosto afirmišu na samom startu svoje karijere. Evo, opet ćemo probati da uspostavimo vezu sa Mirkom. Tako je, mi smo otprilike objasnili, ali detalje svakako očekujemo od njega i njegovog sagovornika Siniše Kneževića, koji je direktor filijale Beograd. Da li nas čuje, Mirko? Sad tek čujem vas. E, odlično, Mirka. Čujemo te. Mirko, mi tebe čujemo. Najavili smo te, rekli smo gde si, rekli smo tvog sagovornika, ali da čujemo malo više. Dobro jutro na...
Ništa. Dobro jutro, nalazimo se u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Sa nama je ovog jutra i zamjenik direktora ove filijale Beograd, Siniša Stanović. Dobro jutro, Siniša. Dobro jutro. Kažete nam nešto više o samom programu koji ste pripremili za mlade. Dobro jutro vama i vašim gledalcima, samo mala ispravka, Siniša Knežević. Ovo je četvrti ciklus programa Moja prva plata, namenjen mladim osobama, mlađim od 30 godina sa minimum završenom srednjom školom sa stečenim srednjim obrazovanjem. Program je zamišljen da traje 9 meseci. Za vreme za koje lica obavljaju program Moja prva plata, lica sa srednjim obrazovanjem dobijaju od Nacionalne službe 28.000 dinara kao nadoknadu, a lica sa visokim obrazovanjem 34.000. Čitav program je zamišljen kao pomoć mladim osobama da u ovom periodu od 9 meseci kod svojih poslodavaca uz prisustvo mentora dobiju određena znanja, veštine i kompetencije kako bi sutra lakše ušli u sferu tržišta rada i lakše došli do zaposlenja. Poslodavci i nezaposlena lica mogu sve informacije da dobiju na sajtovima Nacionalne službe www.nsz.gov.rs ili na sajtu Moja prva plata www.mojaprvaplata.rs. Kada je u pitanju ovogodišnji ciklus ovog programa, on je započeo 10. oktobra i prva faza je trajala, u kojoj se prijavljivali poslodavci, trajala je do 6. novembra, do pre neki dan. Poslednji podaci govore da je u gradu Beogradu negde oko 1200 poslodavaca istaklo, apliciralo za učešće u ovom programu. Za to vreme oglasili su negde oko potrebu za oko 2500 pozicija, odnosno za 3050 lica koja se traže pod njihovim zahtjevima u ovom programu. Druga faza ciklusa počela je odmah sutradan 7. novembra i traje do 6. decembra ove godine. Nakon toga od 7. do 22. decembra, pardon, u drugoj fazi će se prijavljivati nezaposlena lica. U trećoj fazi će dolaziti do, kako mi kažemo, do susretanja podataka s jedne i s druge strane, uparivanja i tako dalje, da bi se 22. decembra ova faza završila i 29. decembra očekuje se objavljivanje rang liste izabranih kandidata. Nakon ove godine, u periodu od 1. do 19. januara, očekuje se trojno zaključenje ugovora između poslodavaca, nezaposlenih lica i Nacionalne službe za zapošljavanje i u ovom periodu treba da krene sa realizacijom sam program, odnosno uključivanje lica u poslove i realizacija programa Moja prva plata. Moram da kažem da se do sada visok procenat realizacije ostvario i prethodnih godina, da su lica koja su nam se javljala po sprovedenom programu bila zadovoljna i poslodavcima i onim što su dobili od Nacionalne službe i na taj način smo napravili i cilj koji je i sam program imao, a to je da dođu lakše do znanja, veštine i kompetencije i na taj način da se lakše zaposle. Ako mi dozvolite nešto što nije vezano za program Moja prva plata, podsjetio bih samo ovom prilikom da smo prošle nedelje imali sajam u Mladenovcu, a najavio bih nove sajmove zapošljavanja 23. ovog meseca u organizaciji opštine Novi Beograd, odnosno naše službe i gradske opštine Novi Beograd. Drugi sajam će biti 29. na Čukarici i 4. decembra u Surčinu, tako da bi sa ova četiri sajma izokružili ovu kalendarsku godinu, gde bi kao jedno od mera aktivne politike zapošljavanja, mero susretanja, ponude i tražnje, takođe na jednom mestu spojili nezaposlene lice i poslodavce i jednima i drugima pomogli, jednima da dođu do adekvatne radne snage, a drugima da nađu svoje mesto u sferi tržišta rada. Hvala vam, Siniša. Toliko za ovo uključenje sa Gudulić. Hvala, hvala ti, Mirko. Nema veze, to je sve normalno, ali je uživo program, pa se desi da... Jeste, ali bitno da smo mi saznali ove informacije koje se tiču ovog programa Moja prva plata. Tako je, mi sad idemo dalje. Vreme bilo. Tako je, dogodilo se na današnji dan. Da, ajde ti počni, pa ću vam za tobom. Danas je dan nezavisnosti Palestine, a mi ovo kažemo sa porukom i željom da se rat što pre tamo obustavi. Tako je. Sem Palestine, danas je dan Republike Brazila. Tako je, a 1492. godine, Boga mi Miloše 15. vek, španski moreplovac Kristofer Kolumbo napravio je belešku o upotrebi duvana među američkim indijancima, što je prvi pisani dokument o toj biljci koja je kasnije osvojila svet. Bolje da nije. 1492. ja ne mogu ništa reći, ali... Ja mogu. Ti možeš, da. 1492. čak, čoveče. Da.
Zatim, 1969. godine, hladni rat, sovjetska podmornica K-19 se sudrila sa američkom podmornicom Gato u Barencovom moru. Tako je, a 1971. Intel je lansirao prvi komercijalni mikroprocesor na svetu, Intel 404.000. Da. 2001. godine Microsoftova Xbox konzola za video igre predstavljena je u Americi zajedno sa igrom Halo. Tako je, a na 1914. godine rođen Petar Drapšin, da, učesnik španskog građanskog rata i narodno-oslobodilačke borbe, general Leitant i narodni heroj Jugoslavije. Tako je. 1950. godine rođen je Dejan Lučić, srpski publicista i teoretičar zavere. A 1993. evo dolazimo do novije istorije, rođen Paulo Dybala, argentinski fudbaler. Gledam da ti pomognem oko tog sporta, pogotovo zato što sam ajde malo upućeni. Treba mi pomoć. 2009. godine umro je patrijarh srpski Pavle, koji je sahranjen u manastiru Rakovicu uz prisustvo najvećih državnih funkcionera i veliki broj ljudi. Nekoliko hiljada ljudi je bio. Jeste, ja sam bila na toj sahrani, sjećam se toga. To je bilo 2010. kako si rekao i sa ovim bi završili naš Vreme plove, tako? Tako je. Samo bi, eto, ja sam negdje napisao nama kao podsjetnik, ja bih rekao jednu lepu rečenicu. Može, Jakovu. Može. Prosto za neverovatan čovjek, nekako baš... Neomiljeni srpski patrijarh. Da, omiljeni, yes. Da. A on je rekao jednu lepu rečenicu. Kada se čovjek rodi, ceo svijet plače. A trebalo bi da živi da kada se rodi, ceo svijet plače. Jeste. A treba da živi tako da kada umire, da drugi plaču, a da se on smije. A da se on smije. Tako da je to... Da je on svakako uspeo. A mudra poruka i mudre reči zaista u tom citatu. Da. Nastavljamo dalje program. Očekujemo jedno zanimljivo uključenje, jer borba protiv svih oblika nasilja je odgovornost svakog pojedinca. To zna naša sagovornica Dragana Radosavljević, koja je se ovom problemom i ovom problematikom uhvatila u koštac tako što je kreirala jednu zanimljivu platformu koja se zove #baby. I ona će biti dostupna i moguće vidjeti na svim društvenim mrežama. A Dragana je inače i doktorantkinja na Fakultetu političkih nauka. Dragana, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, za početak da nam vi na najbolji način predstavite platformu. Platforma #baby je deo mog naučnog istraživanja. Dakle, kao doktorantkinja na političkim naukama bavim se tom disertacijom na temu krize braka i partnerskih odnosa pod uticajem digitalnih komunikacija. I na platforme #baby, to je trenutno na društvenim mrežama, vrši se deo istraživanja gde pratioci, u stvari punoletni građani, znači platforma se tiče nekih bračnih i partnerskih odnosa, tako da na njoj učestvuju punoletni građani i pokrivamo celo srpsko govorno područje, Srbiju, region i dijasporu. A poenta je ta da upravo ti pratioci, punoletni građani, pošalju svoje vide, svoje iskustva sa nedoličnim ponašanjima svojih partnera i tu su zapravo uključene bilo koje vrste prevara, manipulacija, krađa, para, što je sve recimo češće u partnerskim odnosima, čak i od strane muškaraca prema ženama, a da ne pričam koliko ima slučajeva tih, da kažem, nasilja i nekog čak devijantnog ponašanja, gde to zaista onako zahteva možda neku, ne možda, nego zasigurno neku ozbiljnije neko bavljenje time i državnih institucija, nekih mehanizama, odnosno da se platforma poveže sa telima gde ćemo moći ta nasilja da prijavljamo i gde će zaista država moći da pomogne u tome, jer meni su tu ruke vezane, ja radim istraživanja. Rekla bih, I sad, do kakvih si rezultata došla? Pomenula si krizu u braku. Koliko je danas brak ugrožen upravo zbog društvenih mreža? Pa jeste, vrlo je ugrožen zbog društvenih mreža. Brak, zakoni su neki, da kažem, zastarali i naravno da treba da postoji taj deo tradicije u braku, ali u današnje vreme dostupnosti i takvih komunikacija, verujte da je veliki broj prevara bračnih partnera. Ne mislim na one neke prevare, da kažem, koje se završe na tim prevarama. Mnoge takve prevare koje iz nekog bezazlene neke situacije, mnoge takve prevare završavaju se femicidom.
ja bih spomenula tu cifru 27 žrtava femicida u Srbiji od početka godine. Imali smo skorašnju situaciju. Da, evo, juče smo preključe imali jedan slučaj baš. Jeste. Upravo tako, to su neke bezazlene stvari. Mi pričamo o tome. Volela bih da pozovem eto punoletne građane, pratioce koji su trenutno na našim mrežama. Instagram platforma je #baby. I tu možete da pronađete i ostale naše platforme, da se čujemo, da objavite svoj video, svoju priču, svoje iskustvo. To nije vezano, ponekad je motivacija, naravno, i neka osveta i neki onako neke bezazlene stvari u vezama i brakovima, ali je cilj da se upozore buduće žrtve eventualno tih počinilaca. Mi njih tagujemo hashtagom sa njihovim inicijalima i godinom rođenja, tako da oni su i dalje, njihova privatnost je zaštićena, to je po zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, tu su samo inicijali i godina rođenja, ali verujte, mi smo toliko masovni da se upravo taj hashtag, da ta osoba može da se provali, prepozna i da... Znači, ipak je sakriven identitet ličnosti, ali se donekle ukazuje na počinioca. Ukazuje se i verujte da je to neophodno. Jer po našim, uopšte većini nekih demokratskih zakona, mi štitimo identitete velikih prestupnika, pedofila koji sutra mogu da žive preko puta nas u našem stanu. To je bitno da kažete, jer ja mislim jedina prepreka za korišćenje vaše platforme može biti nedostatak hrabrosti osobe da pristupi. Jeste, nedostatak hrabrosti, verujte, osoba koja priča svoju priču, koja priča svoje iskustvo, njeno lice potpuno blurovano, znači mi potpuno vodimo računa o iskrenici naših sagovornika. Verujte šta se dešava. Evo imamo slučaj, recimo, da je devojka bila opljačkana od strane jednog predatora na Tinderu, na toj društvenoj mreži za povezivanje, da je ona prijavila slučaj da je bila opljačkana za neki 300-400 evra, a javila se devojka iz Bosne koja je bila opljačkana pre toga za čak 4150 evra. Jedni drugima ukazujemo na upravo te ljude, na ta nedolična ponašanja i mislim da će ovo stvarno uspeti uz pomoć, naravno, države, gde ja apelujem i na to, nadam se da ćemo se povezati. I ovi slučajevi femicida, kad se desi u medijima, kad se prijave, znate, svi su zainteresovani, svi posebno, svaka institucija od socijalnog rada, policije, sudstva, tužilaštva, svi oni dobro funkcionišu i svako je odradio neki svoj posao po sistemu koji ima, naravno, neki od tih koraka sistema treba da budu unapređeni, ali je neophodno da budu međusobno povezane institucije i nadam se da će ova platforma biti deo tog lanca gde ćemo zaista pomoći žrtvama i preduprediti ove katastrofalne cifre femicida koje su pred nama. Da, bavi se svim oblicima nasilja, to sam naglasila na početku, a juče sam te baš pitala koliko zapravo ima tih seksualnih predatora na društvenim mrežama? Ima. Ima i tekako. Mislim da ima u većoj meri nego što smo mi zaista svesni. U većoj meri nego što smo svesni. Verujte, na TikToku, na platformi koju posećuju maloletne, da kažem pre svega devojčice, ti su predatori jako dobro opremljeni, tehnički potkovani, a da vam kažem, to su ljudi koji su i iz nekih obrazovanih struktura, čak i akademskih struktura, to su ljudi koji liče na našeg nekog finog komšiju i to su sistemi zapravo kako se to obavlja. Naravno, te društvene mreže koje imaju svoju pozitivnu stranu, kao što recimo ta platforma #baby, gde mi možemo međusobno da se povežemo, gde se u komentarima devojke povezuju jedni drugima. Ja prosto nisam mogla da verujem koliko ljudi jedni drugima žele da pomognu. Ko je ta devojka? Dajte mi njen broj, povežite me, ja želim da pomognem, znam ovu osobu i tako dalje. E, isto tako se društvene mreže koriste i zloupotrebljavaju da se dođe do žrtava. Roditelji moraju ovde da zaista budu na visini svog zadatka. Znam da je situacija takva i da svi mi jurimo za nekim boljim životom za našom decom, za našu decu, ali moramo se posvetiti internetu i znati tačno koji je pregled tog sadržaja koje dete konzumiralo u toku dana. Dragane, mnogo ti hvala na ovom razgovoru i hvala što si se upustila u ovu misiju za dobrobit svih nas. Hvala vama, molim, zapratite #baby Instagram, javite se, ajmo da jedni drugima pomognemo i da napravimo od ovog sveta onako koliko je u našoj moći malo lepše mesto. Naravno, hvala ti. Hvala vam na uključenju.
Evo jedna pesma od nas, mi smo izabrali pesmu, nekako je, mislim da je trenutno za malo, reći ću, stariju populaciju, ali je znaju... A znaš li da je s ovom pesmom jednom prilikom Milan Dudvarski otvorio emisiju? Znači da je njemu jedna od omiljenih, da. Stvarno, eto, to nisam znao. Ćutala sam i čekala sam ovaj trenutak da ti kažem. Da poslušamo pesmu. Da. Stani, Miloše, stani. Ja sam htjela da nazdravim s tom dok je išla pesma, ali to se ne bi videlo. Evo sad možemo da nazdravimo. Živeli životu i ljubavi i lepoti. I evo idealne prilike da najavimo našim gledalcima gdje mogu da idu. Znači, večeras, sutra i preko sutra imamo koncert Peđe Jovanovića. Lep, velik koncert u MTS dvorani. Jeste. Zatim, od 15. Peđa to radi maestralno. Maestralno, da, i postoje viralan i jako lepo dečko peva, svaka mu čast. Onda imamo između 15. i 25. novembra u Kragujevcu, to su festival, odnosno Dani harmonike, isto pesma. Zatim 15. novembra proslava rođenja Vožda Karađorđa u mestu Vrača. Tako je, onda od 15. do 18. novembra Novosadski jazz festival, a jazz festival će biti i u Valjevu i to od 16. do 18. novembra. Zaista raznolika muzika za svačiji ukus. I ostalo nam još da kažemo da će od 16. do 19. novembra biti i Međunarodni sajam Vinska vizija Otvoreni Balkan na Beogradskom sajmu. To će zaista biti spektakularan događaj. I još jednom imamo vino 16. novembra u Somboru, Dani mladog vina. Tako da, mnogo vina i mnogo muzike. Eto, opet slavimo ljubav i život. E, dobro. Mi sada idemo dalje. Dobro, idemo dalje. Aha, dobro. Evo, pričamo, tu smo. Dobro, imamo još jedno uključenje. Tako je. Neizostavni deo našeg jutra, naravno. I time privodimo kraj. Naravno, nije slučajno što ostavljamo za kraj, jer nekako nam je to najveći utisak, a i da ostavimo utisak na naše sugrađane i dobre ljude kako bi pomogli ovim divnim porodicama i deci da prevaziću probleme u kojima su se našli. Tako je. Aleksija je dete iz prve uredne kontrolisane državne trudnoće, rođen prirodnim putem. Po rođenju uočene su opsežne erozije u predelu potkolince, desne nadlaktice i leve usne školjke. Ali mi ćemo nešto više o tome čuti od Aleksijeve mame Anite Knežević. Anita, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Anita. Pre svega hvala na pozivu i želim da pozdravim vas i sve vaše gledalce. Recite nam za početak kako je Aleksija? Pa dobro je, za sad je on kao i svaka druga beba jede spava. Najveći problem su te rane koje se stvaraju na koži, jer i na koža, tako dobio je dijagnozu bolesna epidermoliza, poznata kao deca leptiri, i njima je koža izuzetno osjetljiva. Pri svakom dodiru može da dođe do otvorenih rana i te rane su nam trenutno najveći problem, posebno od kolena do stopala, jer je on dođe sa odsustvom kože na obe noge i to nam je trenutno najveći problem. Jeste, zaista je ogromno iskušenje i borba koju vodite i deca leptiri su veliki heroji današnjice. Recite nam koliko ova bolest je zapravo retka i malo dece, to se može čak nabrojati na prst obe ruke, koliko ih ima u Srbiji ili grešim? Da, jako je retko genetsko oboljenje, pa ja mislim da ih ima negdje oko 40, i možda Aleksija 40, tako da to je na broj stanovnika jako retko oboljenje. E sad recite, izlečenje postoji, ali ne potpuno. Međutim, na koji način mi možemo da pomognemo Aleksiju? Tako je, ako mogu tako da kažem, Aleksija je rođen u pravo vreme, gdje postoji nada u obliku genske kreme, to je dakle terapija za djeci stariji od 6 mjeseci. U Americi se primjenjuje od maja ove godine i to je krema koja apliciranjem zatvara sve rane, tako da jeste terapija, ali našoj djeci bi u ovom trenutku to značilo, predstavljalo lek i predstavljalo život bez bola. Terapija po našim saznanjima košta 1 milion američkih dolara. To je ogromna suma koju, mislim, prosto nijedna porodica ne može sama da sakupi. Tako da mi apelujem na sve dobre ljude da pošalju SMS sa brojem 1579 na 3030 ili na račune koje mogu pronaći u Budikuman fondaciji na njihovoj stranici. Znači, rekli ste broj, ajte još jednom da ponovimo samo.
15.79 na 30.30. 15.79 na 30.30 i ispod toga su žiro računi. A naravno, novac je neophodan i za zavoje i za svakodnevnu terapiju koju koristite. Tako je, da. Zavoje i svakodnevna prebijanja koja mogu da traju po nekoliko sati. Ti Mepilex flasteri su izuzetno skupi. Mi potrošimo sada list i po, a još je jako malima, samo 2 mjeseca. Taj jedan list košta i po 10.000 dinara. Tako da samo to je veliki trošak mjesečni, a gdje su ostale sve stvari koje Ja znam da vam je teško da pričate o tome, ali ja moram da vas pitam kako izgleda jedan dan? Kako izgleda jedan dan vaše borbe i kako uopšte izgleda taj život u bolovima koje on proživljava i trpi? Pa ujutru kada ustanemo, to su prvo isto provjeravanje da li ima neke bule koje treba probušiti. To su kao prikovi koji se napune krvi ili limfom. To su žive rane, tako? Od kojih mogu da nastaju žive rane koje se porede sa opekotinama trećeg stepena. I svakodnevna, kažem, prebijanja koja traju i kupanja koja traju po nekoliko sati. Mislim, za njega je isto bolno, on prosto, gledamo na svake načine da mu ublažimo to, da ga napranimo pre toga, da je malo pospan koliko je to moguće, ali prosto boli i ne može to od toga da se pobegne, ali gledamo, kažem, da mu olakšamo koliko je to moguće. Dobro. Anita, ajde samo još jedan da ponovimo broj. Znači, 1579 3030, smo tako rekli. Tako je. Ili kako smo rekli, na žiro račune, tako? Da. Na žive račune, tako je, mogu pronaći u budu pomoć fondaciju. Anita, hvala na ovom uključenju. Mi ćemo se, ja se nadam, čuti kasnije da vidimo u kolikoj meri je ovo imalo efekta. Hvala vam na ovom uključenju. Važi, hvala. Pozdravite puno, Alekseja, od nas. Stigli smo do kraja. Jeste. Nekako bih voleo da pričamo o ljubavi. Imali smo kroz ove razgovore, kroz redakciju, kroz prelistavanje, pa smo vam mi odavde spremili jedan video. Tako je. Ovo je divan video za kraj. Da. Ljubav je najviša vrlina. Sve što čovjek deli sa drugima smanjuje se osim ljubavi. Sve što je više dajete, više imate. A vi pogledajte video o kome mi sada pričamo i ovim video ćemo se mi odjaviti za ovo jutro. I vidimo se opet ujutro. Vidimo se opet ujutro u isto vreme. A hvala vam na vašoj...